Kaže, najbogatiji klinac 90-ih. Ja sam 13 godina počeo da vozim po Beogradu. Znaš, nije naivno. Lagan sam kao Ronaldinho. Ali je Ronaldinho potrošio pare. Eno ga na TikToku. Pa ja sam skucao, da, ja sam potrošio sve to. Može oko 4 miliona. 4-5 godina. Svaki dan kupuješ patike dok se igraš tiket. Ja sam lečio svoju dušu kroz to da zaboravim. Kad imaš svačiji si, kad nemaš ničiji si. To se sužava se krug. Svi Rolexe imaju. 50 Rolexa u jednom kafiću. I sada je fora što svi misle da su opasni. Znaš, naručiš čorbicu, stigne interventna. Meni je mnogo poginulo, prijatelj. Da izbrišemo sve što je bilo, da sad napišemo što je njima lepo. To ćete, o? Ja neću. Ja sam ti 2012. prestao da pijem, ja sam se mnogo lešio od alkohola. Ništa niko ne bi rekao, jaca potrošio, jaca ovo, jaca se uvojio, jaca se propio, da je man dosta živ. Bi rekli strošno malo. Zadovoljstva su male stvari. To tek posle vidiš. Dobrodošli u 30 i neku epizodu laganog podcasta. Za početak sportsko pitanje za vas, 5 koji ga tačno odgovorite. Koji fudbalski klub je jedini put u svojoj istoriji bio prvak Jugoslavije 1998. godine? Naš današnji gost, gospodin Aleksandar Mandić. Poštovanje. Poštovanje vam. Da li mogu da vas najavim kao pisca, odnosno da te najavim? To je trenutno aktuelno. Da. Može se reći. Sad nam je jedna knjiga, nije to još za pisca, ali... Ja nemam ni jednu. Da. Bukvalno. Da, nije loše. 1-0 za tebe. 1-0 za mene. Pa u stvari 2-0 ako smo nas dvojici. Najčešći naslov koji se može vidjeti u medijima i tabloidima kaže najbogatiji klinac 90-ih. Kako ti to komentarišeš? Pa dobro, naslovi su, znaš kako to ide. Neko ti stavi takav naslov, nekom ovakav, nekom... To moglo bi se reći, imao sam, kao kad pogledaš sad mnogi, to malo čačkaju, pa ovo, kad pogledaš kao dete, znači kao klinac, 8, 9, 10 godina, ja jesam bio najbogatiji. Kako tako što sam imao para u džepu više nego starije, razumiješ? Si imao ogromne džeparce? Pa ne, ja sam imao... Koliko sad imao godina? O čemu mi pričamo sad? Kojim godinama? Pa mi pričamo, ja sam 82. 12. decembara, znači tomu dođe 90. Eto koliko sam imao 90. godine. 8,5 godina. Znači nije malo, sa 6 sam bio najmlađi vozač u Jugoslaviji od crvenog... Sa 6 godina si auto vozio? Ima sve dokumentovano, snimljeno, znači crveni signal mi je dao kao najmlađi vozač u Jugoslaviji. I bila na televiziji, novinama, dobio sam kao najmlađi vozač da besplatnu obuku sa 17, ne sa 18, nego sa 17 godina. I ja mislim da sam još, da nisam ni još držim to, a kao mali sam mnogo para nosio sa sobom. Koliko? Pa ne znam. Tad su marke bile, tako? Pa da. Pa ne znam, 3.000, 5.000, 10. U džepu? 20, kako kad. Kad si imao 9, 10, 12 godina? Tako je. Ali to je doba kad su plate državne bile jednocifren broj maraka. Tako je. Šta si ti radio s tim parama? Ništa i svašta. Delio, kupovao, bacao, trošio. To je bilo kao u monopolu, nisi ti... Da, nisi shvatao pravu vrijednost. Nisi shvatao ti težinu novca, ti vidiš te razne novčanice i kao ona je bila žena 100 maraka, Vradonja 1000, 500 i ti kao, znaš Da bi, pošto mi imamo malo specifičnu publiku, ti dosta iskačeš na društvenim mrežama, imao si dosta gostovanja u posljednje vrijeme, ali da bi se evo i naša publika upoznala sa tobom, ja bih volio da kažeš ljudima koji ovo gledaju, čiji si ti sin i šta se sa tim čovjekom dogodilo 15. januara 2000. godine? Pa da ti kažem, eto, sretne me dosta ljudi baš i kaže non stop to iskače, ja ne znam kako to iskače. Iskače. Volite algoritam? Algoritam, tražite. Fino pripovjedaš, zanimljiva je tema. Da, ja ne znam, znaš. Jer bilo je neko gostovanje na televiziji i bila neka priča oko neke gej klase. Kako sam ja to pomenuo i da je to toliko mnogo... Kaže mi čovjek, prate non stop. Meni si bar 30 puta iskočio. Ali ja kažem, mi nismo nijedno, ja nemam to nijedno sponzorstvo. Pa znam da nemaš, ali to i nije tvoje lično kakšenje, već to drugi ljudi šeruju. Meni tata kaže, ispada mi kaže, Mandin sin svudar, brate, ali to ne može da biraš. Vidiš te mreže koliko su opasne?
Pa I za dobro i za loše. Jeste. Jel vidiš ti, mene sad, javljaju se ljudi ko da si, Da. pozitivno je delovalo, znaš, nije, samo pozitivno reaguju ljudi. Pa jeste. Ja sve što kažem, to imamo dokaze, znaš, nije sada pričamo sad neki marketing da pravimo. Šta znam, ja volim edukativno. Nema šta kome da se dokazuje, nema šta kome... Ajde da tako ovaj razgovor i odvedemo kasnije, ali da na početku pružimo ovako što se kaže informacije da te ljudi, naša publika upozna. Tvoj otac je ubijen zajedno sa Arkan. Da, ali to je na kraju. Da. Ja kad bi ti rekao sada da sam ja, znači rekao sam koje sam godište, 82. da sam ja trenirao fudbal sa 6,5-7 godina u Partizanu. Prvi trener Sonja Matekalo, čuveni. Prvi gol oficijalno nije dao za Partizan. Najveći stručnjak Partizanove bebe. Pa Ljubiša Tumbaković Muzo, pa je otišao gore u prvi tim. Pa sam tu trenirao fudbal u Partizanu. Pa sam boks u Radničkom. Pa sam vozio karting, pa sam trenirao plivanje kod Saše Škanate u Zvezdi, bio prvi, drugi, treći u tom nekom klinci. Pa vozio karting, tu bio drugi. Rekao sam boks Bašić. Da. Radnički boks. Znači, ja sam u sportu od svoje 6. godine. Mene je Čitaković najbolji trener ovih svih mangupa i dobrih ljudi i čuveni Čita. Kad me vidio prvi put, rekao je, ja držao onaj za preskakanje konopac. Kaže, aj 3000 puta. 3000 puta. Znači, to je bilo sve na sport bazi. I ja sam bio i najklinac godine, Studio B proglasio i mnogo sam izlazio po novinama 91. 2. 3. Tempo, ako se sećate Tempa. Sportski, da. Nema Tempa da nisam izlazio. To je bilo tad, to nije bilo tad ni mreža, nije bilo ni telefon. To su tadašnje mreže. Znači ti si bio Studio B, RTS, šta je bilo, ne znam koja je televizija i ja sam se tu pojavio. I onda sad kad meni kažu, šalimo se s nekim prijateljima i oni imaju slobodu pa kažu imao si devojku jednu voditeljku, ne da je imenujemo, evo sad supruga ti ti kao zbog njih izlažiš. Ja izvedim iz Gepek, ja sve spakao, 5 kila novina, 150 članaka na ovih, onih, da li si dao god, da li nisi dao god, da li si ovo, da li si ono. Otac je naravno voleo, pa kroz to sam i maš da ti pruži kao satisfakciju što treniraš. A šta ti znaš šta su novine, tad niti ne čitaš novine. Kad je bio žurnal, tad je bilo ovo, nije tad bilo nepostojeći, bila je onaj pager. Tek se pager posle pojavio. Posle. Tako da ja imam neku hronologiju, imam dosta iza sebe sporta, imam 20 godina sporta. Znači imamo 90. Od 90. do 1-2, pa imam profesionalnog 15. Ozbiljan fudbal, mislim ozbiljan, nisam ja ozbiljan fudbaler bio. Nisam bio neki talenat i ne pretio da ću biti Batistuta, ali... A šta si igrao? Igrao sam centar fora, da. Ja sam igrao, bio sam, ništa nisam znao. Ali posle sam već počeo da učim, jer sam mnogo trenirao. I onda sam počeo trenirati atletske, vukopad, obrane, sve najnovije generacije tad. Znači 91. 2. 3. To ti je 30 godina, tako? Da, prije 30. 9, nešto. I hoću ti kažem, znači tu se, moj otac, si rekao, 15. januar 2000. godina, subota 5:05 se to desilo. On je čovek, dobro, naravno, izgubio glavu sa komandantom, sa Arkanom, ali Manda je bio svetski poznat. Ne mogu da kažem svetski poznat, ali Boga mi dobar deo Evrope je znao ko je on. Čovjek išao u inostranstvo, bavio se tim čim se bavio, kao i svi što su se bavili, ko se odmetne u te vode, pa se vratio, pa je došao ovde, ne znam koje godine, 91. otvorio firmu Radex gore iznad Identika u Knez Mihajlove 400 kvadrata. Firma, znači to je kao firma, sad ne znam koju da pomenem. Da, čime se bavila firma? Svačim, od upaljača, od ulja, cementa, nošno, sve.
rade. Uvoz, izvoz, Sve, brate, 400 kvadrata kancelarije, 3-4 sekretarice, da li, znači ono svako svoj, imaš pokojni Rade Antić, majstor Bridža, čovjek prvi biznismen grada, je. Loro Pijana, Kašmir, tad donesti na uselenje tepih, ti donese 10.000. Znači, to su ljudi neki naš, nije to bi... Onda imaš posle otvorio brzo Fair Play kazino, osnivač Fair Play kazina, moj Manda Slavko Mijović, i ovi njegovo društvo. Pa imaš onda Dark Boutique, pa Locomotion, pa onda kreće tu. To je neka stvara 90-ih, tad je komadant još nije bio toliko komadant. Razumeš? Da. Znači, hoću da ti kažem da je Manda imao neki svoj put koji je gradio, on je uvek išao nekim drugim, on je 1991. sagradio kuću 35 km od Beograda. A mogo je da ima bilo gdje. 7 kuće, ako bilo ko od njih imao 3 kuće, mogo da ima 9. Sve mu je bilo na izvolta. Hoću da ti kažem, znači, on je malo išao ispred vremena i tako da, ko zna, to zna. Ko ne zna, oni kažu, bijem s Arkanom lakše. I to je to. Ma, ja se neki put šalim i nema veze. Da. Šta ćeš? To je tako, nekom bi, znaš, pa da ne kažem, ali glupo da zvuči, ali čast je poginuti s komadantom. Kad treba da biraš kako ćeš da izmolim, pa ovi su gubili glave ispred kafića, prosuti ružno za videti. Ovo u SPRE-u, gospodski seri ko da je zastupao svoja soba, svoj život. Oni su se naživjeli. Ostajala je muka za porodicu. Porodice, da. Kako je vama? Ajde. Kad smo kod te muke, to je za tebe bio veliki šok, jer ti si navikao na svoga oca, a to, pošto smo iz istog kraja, tvoj tata i moj tata, i dobro znam kako je to bilo tokom tog perioda i kako je bio dočekan tvoj tata kad je dolazio tamo kod nas u komšilu gdje su tvoja braća i stričevi. Pa me zanima kakav je to za tebe bio šok. Glupo je pitati kakav je, jer prosto izgubio si najbližu osobu u svom životu, a prosto to automatski mijenja tvoje poglede na svijet, način života, sve se poremetilo. Pa vidi, znaš kako, ja sam nenormalno bio vezan za njega. To znam. Jer mi smo baš mnogo bili provodili, nije mnogo vremena, mene je stalno vodio sa sobom. 5-6-7 sati, znaš, treba u tomu njegovim, uvek sam ja tu negdje bio. Sad ako on priča nešto, ja odem tamo, ili vam umaž vestik iza, ili sedim za stola. Znaš, to je nešto i dobro, nešto i loše. Ali hoću ti kažem, ja sam imao, znači, 17,5-18 godina, jedno 30, pa ne znam da li me 20 puta zvao, bio je telefon tad. Bili su, uzeli smo svi. On je mene zvao 20, kad nismo zajedno, stavi kapu, brižan, neverovatno bio. Znaš, neverovatna vezanost. I zamisli ti što on kaže, dobro, pita, kad si ti toliko vezan na drugo, svim tim, znači, Arkan, Slavko, sva ti moćnici, fudbaleri, sva krem, ta elita tog vremena, ili normalni ljudi, nebitno, obični, neobični. Ja više volim neke obične nego te neke kao gangstere koji su glumili da su gangsteri. Meni je on opet bio centarfor među svima, on je meni bio idol, znaš. Ja jesam bio duševljen, kako ne, znaš šta je to bilo kao da tigra vidiš, ali opet je meni Manda bio, znaš ti koliko tu ljudi bilo lepo obučenih, istreniranih, šmekera. Nije to, ne mora samo da bude to kriminalna bitanga neka i ovo, možda bude neki profesor, ali svi su bili ono kao da gledaš film, onaj američki, ono, znaš. I onda on meni, mnogo se davo, znaš, neverovatno, ima 43 godine, mnogo se čovjek davo i sad sam ti malo pobegao s teme. Ja sam bio u Lepenskom viru, znaš, za reprezentaciju. Naknadno sam bio pozvan, bio Bata Bulatović, pokojni generalni sekretar, bio Manda i ja. Sedeli smo tako. Ja mu kaže da ide za reprezentaciju, ja kažem, neću, nisam te kvalitet. Znaš, me gledaju oni tamo. Kaže, nemoj bre, sad s ovom idi, nećeš ništa. Pa kažem, pa blame. On kaže, nisi jedini ko ideš na preporuku, misli se na, I onda ja odem.
To je bio neki, da sam ja četvrtak, 13. januar smo proslavili gore Novu godinu u Interu. Bili za Novu godinu neka dva moja druga, baš taj Ratko Obradović iz Pljevanja. On je sad direktor u Brodarcu. I mi smo proslavili, 14. se vidjeli, bio ja s mojim Bilijem Kučetom i stavio ispred onda mi da pare. Pošto ja idem u subotu ujutru, kad se to desilo, u Lepenski vir. A onda mi da lovu i ovo, a ja stanem kaj mi ispred sam, sjećam se ko sad vozio kao Peugeot, bio Peugeot dobar tada, to neki 306 Borto. I engleski Bulldog. I on kaže, aj uđi ovo, ono, kam ne mogu s Bilijem sam. On kaže, uđi bre, daj. Ja kažem, s Bilijem dođem, kažu da. Kojem bu tu? Ja uđi. Trči, engleski Bulldog u krivo ovako ide. Ne može pravo da vatam samo. Oni kao da je ušao, kada je ušao, pa ti nije. Da. Ko Kučeta da se zauzmu da mu ovo. Onda neko zvao, ne znam da li je zvao to. Eto, vidiš ti koliko je to bilo kad se tad neko zvao te kontra ekipe koje je učestvovalo u tome da kaže Arkanu, evo Manda uveo Kučet, to šou levo, desno. Tad sam ga posljednji put vidio. Dao mi pare, ovo ono, zagrljeno, ovo crno nešto, majica, ona s kraglom na 3 dugmeta i ništa. Idi, kao sve super. Dao mi, ne znam ko mi dao, znaš ko mi dao, ovakav but. Mislim da je bilo 3-4 hiljada. Nisam, gdje da potrošiti to? Na Lepenskom viru niđe. Nigde, puno ovako mi se ne dođe. Sedne. I odigram tu jednu utakmicu u subotu. Stvarno pogodim neku prečku, nešto je puknem prečku. Onaj gore izdoja mi, oni me zovu, 15 do 5. Kako si igrao ovo, ono, ja kažem, dobro, nije loše, pogledao prečku, kao, evo ti Arkana, kaže Manda. Evo ti Žeka, kaže, nisam se ja često čuo, možda 5 puta za svo to vreme. A kaže, sad ću zovem Batu Bulatoviću, kaže, nemoj da foliraš kako si igrao. Ja kažem, idi je čovječe, pa nisam ja. Opa! Uživa isto. A ovo je... Ne, evo me. Ovo mi je... Dobro, nije nastrašica. Da, čuti. Preživjeli smo ovo. Ne, ja bi ovo ovako ostavio. Momci, kako ovo izgleda da ovako stoji iza mene sve vrijeme? Stvarno ste ga postavili... Ovo je strašan znak, bre. Ovo je znak da ne treba da se... Gledaj tamo. Lako je vama sad da se zajebavate. Šalim se, neka ovo ostaje ovako. Držat ću ja ovo još sat vremena. Drži tako koji dan pa će proći. Pa ne, mislim da sam spreman za to. Evo, čarape i ovo su mi se složile. Dobra je boja. Sve u svemu nastavi. Aco, praštaj. I kažem ti, završim razgovor, odem, tuširam se. Snimamo? Ide, ne bri. Ne sjećamo ništa. Kako se zove, on... Stvari, ajde da napravimo ovo, da možemo maći sad, evo, slikali smo, pa ćemo ga posle stavljati. Makni ga, slobodno. Skloni ga, Zeko, skroz. Jer poleće će ponovo. Ne možeš preko... Ne može, preteško je to, brate. Teško ti je to, brate, a topi ga, samo ćemo ga maći. Povuci ga skroz tamo desno. Odliči će se ispraviti, znaš, težak je i pravi se stomakšić. Uguraj ga tamo. Pa nema šanse. Ma nemate. Jebo si mu oca. Mislim da je to što može da bude. Ne može. Jesi ga zagurao malo vamo, daj. A neće da pada, ne može. Vidi, sad znam kako da ga vatam tako da lagano. Da. Nastavljamo gdje smo stali. Reci kad možeš. Možeš odmah nastavi, samo da pričaš o čemu si pričao, znači zvao te je... Da. I taj razgovor završi tu. Bila ona bebica Motorola, je nešto čačkovani telefon mali. Koji dođe neki to pute Hajduk Lion. Tele igračka. Bila neka putinjava u Interu. Ne znao ni da ja imam. Kaj šta je bilo? Ja okrenem tamo telefon, niko se ne zna. 7-8 minuta. Ja i drugi put Mandu ništa. Odeo mi se javlja na prvo kad je nešto pa me zove. Ja probam ovoga komadanta njegov broj, to ništa. Zove me onaj moj me trenirao i posle Manda Venčanjih, Jovan Đakula, čuveni bos. Da. Ja tatu nešto uhapsili levo, desno, neka. Ja rekao da se nisu oni posvađali, meni nije kraj, ne znam da se nisu oni opet po nešto posvađali tu. Nije mi nije pameti kako hoću tada u Interu, znaš to je.
Pak je velika bezbednost tamo bila, znaš, nije lako. Zove me jedan taksista, kaže, Manda ubije na mesto, kaže. Taj što je krenuo na mene, me vratio u Beograd, kaže, Manda je na mesto. Ubijen, kaže, komadant je, kaže, umro pre pola sata. I Garić, kaže, boremo se za život, ovaj treći dobar čovjek. I, kaže, on je umro. Ništa, vratio se s Lepenskog, ne znam koliko je treba, došao kući. Puna kuća, ono bilo u Dalmatinskoj stani. Puno vrbi ljudi, Slavko, bombona, ma 1000 ljudi. Muka, tuga, pa evo i danas 25 godina, sad ću 15. januara, mene bol ta, znaš, meni kao da je dalje živ, znaš. Nakon atentata i nakon smrti, pretpostavljam, ranije je jedna od glavnih faca i u gradu i u državi i vjerovatno su svi jedva čekali da se druže sa njim. Kada se to dogodilo, da li je neko iz tog okruženja, užeg i šireg od tih prijatelja, bivših, našao se vašoj porodici da kaže šta god treba, tu smo, daj da pomognemo i tako dalje? Da, ali, tačno tako, ali i meni tad nije trebala nikakva pomoć. Jer ja imam lokal u Knez Mihajlo, imam kuću na Avali, viletinu i imam 7-8 stanova i lagan sam kao Ronaldinho. Ali Ronaldinho je potrošio pare. Eno ga na TikToku uživao, bacaju. Znači, to je to. Jesi ti sve potrošio? Pa ja sam skucao, da, ja sam potrošio sve to. Koliko je to ovako ako pretvorimo novac? Jel možeš da pretpostaviti? Mnogo sam ja više potrošio kad sam bio mali od toga nego. Kad sam kad sam bleo sa Čaletom, mnogo sam više potrošio. Znaš, a ovo u nekretninama ne znam koliko, kad smo sračunali možda oko 4 miliona za 4-5 godina. Ali to nije nikakva cifra kad ti pogledaš to sad ovako izgleda. Ti pogledaj neku malo jaču platu, 5-6-7 godina, imaš ti ljudi koji su više para potrošili nego nisu tu poznati, pa nije naš. Pa te zna, pa se uvate toga. Ljudi koji su potrošili 10 miliona. I koliko ti je vremena u stvari trebalo da to otprilike sve skrcaš i da kažeš... Pa jedan mandat. Jedan mandat, znači 4 sezone. Koliko vam predsjednički? 5 godina. Šta si radio? Kod nas 30, a? Gdje si bio? Šta si radio? A šta, brate? Putovao si? Kocko je si? Nisam putovao, nigde putovao nisam. Samo bio sam jednom na Kipru u Anapi i bio sam jednom u Turskoj. To je fascinantno. To ljudi prvo pomisle kad radi se o tolikim parama, imaš slobodu, nemaš obaveze, obići ću svijet, ali svijet je bio ovdje. Moj svijet je bio udari. Šta je ta fora sa Kiprom? Pričaju već 20 godina Arkan Imanda na Kipru. Da. Šta je to? Pa išli bio bi da ja svake godine na Kipru. A to je bi bilo dobro da je tako. Znaš, dobro je bilo, ali to nije tako, nažalost. To je sad ne znaju više šta da kažu i onda to smišljaju i izmišljaju. Ali hoću ti kažem, pa nema pare, baš malo edukativno. Ti kad si dokon, kad ti nemaš šta, kad ti se probudiš sa danas, nebitno koji si čovjek, šta si, gde si, da si crnac, belac, koji si, nebitno. Ti kad se probudiš u 8, imaš do 12 4 sata i do 12 imaš 12 sati, ili tako? Da. To je 14 sati. Evo ti na regularno da doručkuješ, nisam sam ja. Znači, nas je 5 za doručak, 10 za ručak, uveče kabare, izlaziš svako večer. Gdje je dukserica, gdje je bazen, a svaki dan ti to radiš. Nije to sad kupiš jaknu pa mjesec dana, celu sezonu nosiš nego. Što je rutina bilo, izađeš malo do grada da kupiš svaki dan sebi duksericu? Svaki dan kupuješ patike, duksericu, šta igraš tiket i daš nekom 100-200 nečega, šta. Misliš stonoga jebote, šta će svaki dan patike da kupiš? Pa da, ali imaš 10 ljudi, 12, Tyson je $20.000 davao mesečno za pranje peškira. Znači, ne za kupovinu, nego samo da mu operu peškira $20.000 mesečno. Da. 30 ljudi jebo.
Znaš, ti nisi sam. Ja kada sam sam bio, trebalo bi mi mnogo više. Produžio bi na 12 godina, 15 godina. Ali se ne bi zaustavio dok sve ne skrca. A ne bi, zato što ja sam lečio svoju dušu kroz to da zaboravim. Znači, ja nisam to, kažem ti na početku emisije, ja sam mnogo para imao ko mali. Nisu mene pare bupnulo loto, pa ja sad kao nego ja sve znam i opet pravim kobnu grešku. Pozdravljam, možda bi mene, možda i bolje što je ovako bilo. Verujem. Možda ne bi preživio da je potrajalo još 10-15 godina. Možda ne bi preživeo, ubio me neku u kolima, ja nekog u kolima, možda bi ovako neki klan zakačio, možda bi me neko, ne znam šta bi bilo. Mislim da je ova najbolji, kad je moralo da bude, da je ipak... To je strošio s 10-ak ljudi. Gdje je tih 10-ak ljudi danas? Pa spocrkao. Pa kao i pa nije to od mene krenulo, to ti... Znaš ti koliko imaš tih primjera? Pamti vek. Gdje si kad imaš svačiji si, kad nemaš ničiji si. To se sužava se krug. Pa gdje su ovi sad, svi što su potrošili. Ali ljudi ne rade to više. Znaš kako je svoje pare i svoje nekretnine prodavati i trošiti na drugi. Ovo sad tuđe pare trošiš na nekoga i sad kao frka. Tako da nisam ja ni kiva ni besan, ja meni zadovoljstvo da sam mogao da pomognem. I žao mi je što sad ne mogu da pomognem. Najviše volio svaki dan da imam soma, da podelim soma i da imam 2-3 glave za kafu i lagano. Nema ništa lepše nego da daš. Pomoguš. Pa 2-3 glave za kafu je dosta na dnevnom nivou. Može fino da se živi sa tim. Pa jest. I reci mi, kad je taj period došao, mislim, tvoja braća, moji drugari iz Pljevalja su meni pričali da si ti imao naviku da svim drugarima još dok si bio klinac kupuješ trenerke, jakne, Air Max se tada nosio i kod nas je tamo stizala roba od tvoga tate i pare i sve to. I ti si nastavio tako da živiš i nakon tog kobnog događaja sa svojim bliskim drugarima. Tako je. A reci mi, da li kažeš nisi nikad kocka, ove druge pošasti? Ne, kocko sam, kako nisam, igrao sam kladionicu. A dobro, to. A potrošiš ti na tiket 100-200 nečega. Pa u to doba niko nije stavljao na tiket. Pa dobro, ali što je tiketa po 10, 15, 20. Pa daj, lako se potroši. To ti bilje samo meš. Pa da, minimalno. Tako? Da. Znači kad te izračunaš 2000 mesečno na tu hlaču, ti imaš 12 mjeseci. Koliko je to? Pa to je 25-30 hiljada, da. Tako? Jeste. A puta 10 godina? Pa eto ti. Sad samo 200.000 tu baci. Minimalno. Lupio sam. 10 kola. 70, 150, pola miliona kola. Šta si sve vozio u to doba? Dobro, ja sam vozio stvarno, znači, mogao sam da vozim koji sam teo auto, znači, ja sam volao dobre automobile, ali prestalo me radi zato što je meni manda uzeo s 13 godina. Ja sam s 13 godina počeo da vozim po Beogradu. Znaš, nije naivno, s 13 godina, to su ti bubre, pregovaraš s tom policijom tad. Kaže, zovi mamu, kak je ono, dođe keva. Znaš, ono, kaže, nastavi. Neki bi Opel GSI, tako. Lijepo je bilo onda tebe zaustaviti tih godina. Ali slabo ono, kad stanem, a kad prođem ništa, znaš, ono, gledaš ono levo, on desno, znaš, kao od gradu. Ali hoću ti kažem, vozio sam te dobre automobile, sad nikad nisam vozio neke Maseratije, Bentley i to. Da, bilo potrebe. Pa nije to bilo takva, tad je bilo ono kao, lepo ti imaš dobar auto, ne se pokazuješ. Da. Čekaj, sad ti dođeš kao voziš najbolji auto u gradu, nebitno, i uđemo u kafić i parkiraš. Ti stalno gledaš gdje će ti ljudi da parkiraju, gdje može da ih vide kad uđe u kolo. Znači ja treba da bodujem sad tog što je on vozi nekog najbolji auto i što ima neki sat i što je ušao i neka mentol neki, iako nema nikakav manir, iako nije ovo i ono i nema neke zasluge sam za sebe, zato što je on došao s nekim autom, sad ne znam nijako ima. To je debilizam. Pa šta kad dajde parkire vamo, da se ne vidi, uđemo i sednemo tu. Vidimo ko je Bentley tu. Da. Ima ljudi na rent-a-car, uzmu dobro auto, pa se tako parkiraju ispred lokala, misleći da kupuju sebi status. Ali to je, nažalost, je status. Sada jest. Status je, čoveče, dragi. Status od Rolexa su napravili, bre, kakav Swatch, bre, neku... Svi Rolexi imaju. 50 Rolexa u jednom kafiću. Kad stigne Rolex da ih napravi to? Ja ne znam, nek su i pravi, nek su i nebitno je šta je. Ali evo, kako ne promeniš, staviš neki drugi nešto, čiš ovo, nekad ti je, ne znam,
Pašaron Konstantin, ima 1000 firmi. Da. Znači, sve uniformisano. One patike na sprat, treći sprat, četvrti sprat. Ko svadbena torta. Ko svadbena torta. Ona je od 1,64 m, on bude 1,92 m. Kad si porastao tako, Mićo, si izdužio. Veli Jokiću, gdje si mali? Što bi rekao moj prijatelj veliki Cveto Maraš, čuveni Ferguson u kocki, kad si izdužio tako, Mićo. Izvuko se preko noći. Išao u Rusiju. Tako da, a dobro, znaš kako, mnogo brzo se to na taj viš, kako ne, pa ovo je neki rekao, ne znam da je gostovao, ne znam koji glumac. Pa kaže, ljudi gledaju televizor i scrolluju. Scrolluju, da, paralelno. Pa, brate, je, mislim, šta kao nije brz film, šta? Gledaju ljudi filmove ubrzano na 1,5 put. Znaš, kad bi ovo, žena moja to. Da. Ti me što, kam što, ti nervozno, šta ti je? Ne kaže, ubrzala sam ono. Ako ti vičeš, šta je ovo, ne možeš... Evo ja ga ubrzao sad. Pa eto. Rasteže, znaš, ono rasteže na 1. Jeste, ima ljudi, brate, koji stvarno sporo pričaju, kad ih staviš na 1.5, ona izvuče normalno, brate. Da, ali samo treba suštinu provaliti da sad ovo što sad radimo, to... Hajde, to svi sad gledaju. Kaže, ovaj stavi telefon u džep, najpametniji na svetu. Tad si mnogo pametan, da sve čitaš tu posto. Ali suština što sam ja od sebe vidio, kod sebe što sam provalio, realno, znači, šta god da sam se nervirao, šta god da sam ovo, samo je trenutak bio, ništa nisi mogao da popraviš, ako doći će, ako, znači, ovo je trenutak. Ovo što smo radili je bilo, ovo što će biti, ne znamo šta će biti. Evo, palo je. Pale gore. Ne može izađeš, brate, kad padne u kraj. To je samo da li si taličan, mnogo je bitna sreća, a i sam si svoj krojač. Ti nemoj Tike danas igrat, vidi kako se... Ti odigra iz ono... Odigra iz 2 u 1. Odigrat ću 4 puta. Zvezda odigra i 6+. Eto, to... Došlo. A kad već pominješ tu sreću, šta misliš, da li te generalno u životu pratila ili ne? Pa ja sam izgubio čovjeka koga sam najviše volao. To da. Znaš, to je, znaš, kažu ljudi da je, ne daj Bože, samo naš, ono, majka izgubi to, kao neuporedivo to, ne znam, to, ne daj Bože, ali... Ja sam bio, opet ti kažem, vezan, drugačije sam, 17,5 godina, klinac s njim tu bio, brate, on mi skidao zvezde s neba, znaš. Ja ne mogu to zaboraviti, on kao šta kačiš, šta ovo, šta ono, kao mora zaboraviš budućnost, pa dobro nisam, ja baš mrtav ovako u budućnosti, idem ja i jebo, znaš, nego oni gledaju, što samo smeta, pa nemoj da gledaš. Pa ne moraju to gledati. A imaš, brate, lepo sve isključiš. Tako je, brate. Svaki vlasnik svog daljinskog... Čekaj, bre, pa imamo telefon, koji ćeš portal, dum, koji ćeš ovo, koji ćeš ono, šta ćeš ovo, hoćeš ono, tako? Prija, šta ti prija, to gledaš. Naravno. Ko te nerviramo, gledaš. Napisao si knjigu Bilo jednom u Beogradu. Interesantan cover, naslovna. Samo da ovako stavimo da se, u stvari, čekaj, ovako da ga dojurimo. 2021. da. Za godišnjicu 15. januara u Interu. Zapazio sam nešto malo prije, pošto si nam ovo poklonio, ali moraš nam i potpisati. Jesi poklonio, ali moramo platiti. Kaki, dati ćete lovu na kraju. Dobro, onda. Na kraju mjeseca. Onda napiši velikim carevima Žožu i Gnjet. Vidio sam ovdje na kraju, kažeš, i da ne budem pretenciozan i subjektivan, mada sam ovu knjigu mogao da nakitim kao novogodišnju jelku, toliko je događaja bilo i filmskom brzinom se odvijalo, usredsredio sam se na neka dešavanja i svjedočenja koja su dovoljno jako i istinita. Pa ta knjiga je napisana iz ljubavi. To može da kažeš da nije ni knjiga. Ali... Što da nije knjiga? Mi je zovemo knjiga. Pa imaš, neko kaže na knjiga je 300 strana, 200 strana. Ja sam knjigu napisao iz ljubavi. Knjiga je slike, nema niko. Mislim, od tih ljudi to ne znam. Samo iz ljubavi. Tiraž 10.000, nije mali tiraž. Jak tiraž. Tiraž, baš sam, ono, preterao sam, mislio sam da, ali ja sam 1000, ne znam koliko, 2000 uz Dan novine. To na gore Dan novine. Da, novine Dan, da. Znaš kako su mi ispoštovali. Naravno. Nema tu, niko nije stavio za mene. Pa, išla je ona centralna strana, tu, malo moj kiosk, malo ono, malo sam
poklonio jedno 2-3 hiljade, ovo, ono... I ode tiraž. Pa volim ovo imaš, pa napisat ću drugi deo. Trebala je da ide serija s jednim čovekom, dogovorili smo se, pružili smo ruku, čovek je, nije čovek, slago je, prevario je. Režiser neki domaći. Još neću da ga imenujem, zato što neću da ne smijem da ga imenujem, zato što pravi, ne smijem ovako, nego neću da mu pravim marketing, ali napoje, znaš šta, nema šanse da ga ne stigne kazna Božija, zato što je napo, znači ti si napo ljude ovde neke, znači ti si slago porodice, tu su pare manje bitne. To je dogovorenje honorara od nekih, ne znam koliko, više od 50.000, znači, evra, da ide serija. Bila jedna u Beogradu. Pružiš ruku, još on bezobrazno zove ti ženu, ženu ti tuži, glumi gangstera. I onda ja, znaš... Šta zove ženu, ne razumijem? Tužio ženu moju da, eto... Šta? Tužio ženu za ovo što je išla ova serija. Trebala serija, on treba da isplati još 45.000 i on kaže tuži što je dao 25, a prekinuo sve. Znaš, neću ime da pominjem, nebitan lik, nećemo prekinuti. I pazi, on sad kao zateže nešto, kao mangupi sam. Pa ti mangup, ti si mangup da isplatiš tu knjigu i kažeš sve to što si dogovorio, kažeš hvala ti, brate, neću. Ili da kažeš 0-0 smo sve okej, nego... Brate, sada je fora što svi misle da su opasni. Gledaju Tysona, napušavaju Arkana, Pabla Escobara. Oni svi misle da su svi najjači ljudi sveta. Na telefon. I ovo, ono, tup i staviš u džep i eskivaž. Brate, mnogo je zabavno ti na ulici da ideš, da se krećeš, da imaš probleme, da se boriš, znaš? Se zakačiš s nekim komšijom koji je ono, nema veze s kriminalom. Da. A da li će ti uriš šipkom, da li će ti podmetne požar, da li će ti juriš za 10 godina, da li će ti... Mnogo je opasno. I ne bi nikom posavjetao da ide tim putem. Posebno da napada... Mislim, znaš kada je čovjek, znaš koliko mene baš moraš ono da ubodeš, pošto sam ja uvula na sve to. A jesi imao taj period života? Da si se tuko, da si se mlatio šipkom, da si zapalio nekom nešto što se kaže? A gdje da zapalim, nisam imao goriva, nisam tako vaspitan, ali nisam, bio sam bahat, jer ta lova puta, ko ti je čal, levo desno, nisam to nešto ni koristio u svrhe sad nešto. Meni mnogo momaka prišlo tamo pa mi kaže, joj, sjeća se kad, ne znam, trebao sam da uđem na Obilić, oni kao koliman standardno uložimo. On kaže, ne može ono, jebi ga, promenila se vrata, ubezbiđaj, ne znam te sad, Arkana, ne znam tebe. Ja sam sin, on i da pusti. I onda mislili da će da kažem tamo, znaš, pošto su bili ono u fazonu, daj bre, sklanjajte auto, neću ne pričati. I onda nisam nikad tako ni koristio to da odem pa da kažem, pa da ih oni tamo... Da praviš nekome problem bez veze. Nisam, znaš, to je dobro. A ovako što kažeš ti, ono što si pitao za te prijatelje, meni je mnogo poginulo prijatelja, znaš. Oni su ubijeni od 2000 nadalje ili pre 2000. Tako da meni je tu oko 100 ljudi, ovdje imaš oko 100 ljudi poginulo, znaš. I postoji li neko s kim si rastao tokom 90-ih, a ko je danas u nekom, da kažem, normalnom, zdravom, ljudskom, porodičnom, životnom toku kao ti i da ste i dalje bliski? Pa dobro, ima, da. Imam ja tu drugove, imaš, samo odrastao, na primjer, imaš ovu Vojna Nikolu, Brizanca, komadanta, oni su u Americi, i imaš tu Rade Mijović, Slavka pokojnog, s njim sam mali kad je bio, ostali u kontaktu, imaš ti Mandine, neke prijatelje, tu su normalni ljudi bili, hvala Bogu, su čuvali glave, žive normalno, što nisu ni krenuli ni leđa, ali šta? Te ti vidiš te ljude, kao što on misli, gledao sam sad negdje, sam sedeo i sad neki veliki biznismen koji, ja sam gledao kad uđe, svi su trčali s njim da se druže. I on je odjednom, među vremenu, propalo to sve. I on je sad ušao, stvarno čovjek ima 65 godina. Oni kao, nemoj, pazi, kao da ne to. Čekaj bre, doj godinu dana pred, vi sad, kako bre, tako bre, čečeli, ima neko, ne pamtite vi nešto? Ne. Se nešto zabeleži, čak. Pa ti kažeš, ne, pa onda nema, ako prošlost, ne, pa kako onda?
Što je onda Zvezda osvojila 91. Tako? Da. Što je ovaj rad bio tad i tad, što je ova profesorka napisala tu pesmu. Ako se ne računa ništa. Onda nema, ako nema. Da izbrišemo sve što je bilo, da sad napišemo što je njima lepo. To ćete, o? Ja neću. Ja neću, nego ne mogu tako da živim, nisam u tom fazonu. Ja ne mogu da ti klimam glavom da kažem da radiš nešto ispravno, da ti sad podržavam alkohol, da ti kajem idi, gudelaj se, idi, igri etikete po svama, 2+1. Ja to ne mogu ti kažem. Ja to je loše, ja znam po sebe, kako meni bilo. 2+2 treba. 2+2. A reci mi, koliko je tvoje odrastanje uticalo da te formira kao roditelja i da li smatraš da si danas neko ko može dosta dobro da nauči svoje dijete šta valja, šta ne valja? Pa ja mogu da ga posavjetujem dobro, ali to je pitanje da li će on da prihvati. Znaš? Sve bi ovo bilo sad, ništa niko ne bi rekao Aca potrošio, Aca ovo, Aca se uvojio, Aca se propio da je man dosta živ. Bi rekli štrošan malo. Koliko da uspoče. Da, što se uvojio i jede jer ima. Ti je dobrica, naš kakav. Ne ovako kao im džep potrošio klaš. Sad ne znam šta kažu kod nas. Brate, znači, kad ti imaš, znači, mi smo poludeo svet, oni sve nađu svakom zamerku. Svakom. Pa nebitno, najjače naočare, da vidiš neki koji nemaju grešku, koji svima stoje, on će kaže, ja, brate, ne. Nije ti to na glavu dobro lođe. Sergio teče, meni kaže ovako, nije ti neki okvir. Pa dobro, ja sam uzao okvir, jer mi boja ova, hoću da gledam kroz ovo žuto. Sam uzao sad da se modiram, stavim luster na glavu. Sve u nekim ispravkama, sve u nekom zarezu, oštri su odnosi, ni sa kim se nisu postavio, mi ću sad upoznali prvi put. Pa ne može bude oštar odnos. Zašto bi oštar? Može, ali nema ono što se kaže, potrebe za početak. A može, ali ne treba da bude. Pa da, ali su ljudi nesigurni prvo u sebe, pa onda pronalaze... Šta kao sad ćeš ti da ostaviš utisak meni, ili ja tebi? Što boli? Pa šta može neko da kaže, ne interesuje me ta priča, plivam na Adije. Da. Vozim biciklu, to nije moj svet, neću. Naravno. Imaš ti x ljudi koji se, ja poštujem dan danas i oni mene, koji nisu hteli, nisu mogli da dođu u taj krug ljudi. Jednostavno nije hteo, brate, iz nekog razloga. Da li neće, brate, možda mora sedi ovako, možda mora se odlaziva, neće taj život. I to me svaka čast, i to je Pa ne sviđa mu se ta energija okruženja, hoće drugo nešto potpuno na mjestu. I to, pliva, vozi rolere. Da. Nije to strašno i to je pozitivno nešto. Tako je. Znači svako ima priliku da izabere ono što hoće. Pa da. I kad govoriš o te tvoje famozne 4 godine nakon Okševe smrti, kako je došlo od tog perioda da ti kažeš, sad je dosta, da li si stvarno skrcao sve što je ostalo, što si htio, materijalno ili si rekao moram da se promijenim? Pa ne, ja sam ti 2012. prestao da pijem, ja sam se mnogo lešio od alkohola, mnogo sam pio, svu sam bacio energiju na taj alkohol da bi ublažio tugu i onda ono Adriano sam čitao, to me podsjećao sam što sam potrošio puta 10 i zaradio on. Da. Kad mu je Čale ubijen u onoj faveli klanovi, ali nije bio neki mafioza, znaš. Nije. I onda je on od onakvog igrača vidi šta je uradio. Da, on živi sad isto. Sjedi u šorcu god do pojasa, debeo i pije. Pije, ali tuga, on je lepo rekao, ja sam samo pio da utolim tugu za odmah. To je to. Šta si me ono beše pitao za... Pitao sam te kako je došlo da prelomiš. Da, 2012. sam napio se neku saobraćajnu ludost napravio na kolima i policija i odvede me Moka Slavnić za ruku i odvede me kod nekog doktora glavnog i oni su me odveli u bolnicu Dragiša Mišović za ono. Neka doktorka Kecavić, da. I ušao s njim, on me doveo, kaže, on me mnogo voli, znaš. Kaže, nemoj, molim te, kaže, ajde, probaj vodi, za početak samo prestani da piješ. Ja stvarno dođem i mi daju neke kamprave. Trebalo bi da ostaneš 7 dana, malo da ovo donesam, bio zavistan od alkohola, znaš, kad se probudiš ujutru, ali nisam ja pio kući vinjak, nego napolju vina je. Da. Ali gotovo, ne znaš da si parkirao kola, ne znaš ovo da boravljaš, već si ono, vidim da ne mogu da probam. Stadion koji nije dobar. Nije dobar. I prestao sam da pijem, stvarno, nikad više nisam. Nikad više, ni kap. 12 godina. Nikad mi se sin rodio, nisam da. Ni da nazdraviš kad je povod. Ma ništa sad, ne znam šta da se radi.
I da li je to samo snaga tvog karaktera, kažeš sebi neću, ili ti je organski, ti se gadi alkohol trenutno? Sad mi se organski gadi. Sad mi se organski gadi. A tad je bilo, treba dan da prođe, znaš. Da. Znaš kako brzo prođu dani kad piješ. Lete sati. Tako je. Znamo. Sad treba 2 čuke da prođe pa da letiš na Tajland. Na street. Zato ljudi posegnu za nekim lošim tim stvarima. Ali kad ti iskombinuješ dana, opet možeš da napraviš. Dobro, imao si i sreće da te je zdravlje poslužilo da nemaš posljedica od toga. Pa da, mogu sam da imam posljedicu. Sigurno. To je ozbiljno trovanje etanolom na duže staze. Još sam 2012, misliš šta se služi? Da. Ko je sad alkohol u pitanju? Ko zna šta piješ? Da. Nikad nisi znao. Znači ti misliš da je do sada glavni okidač za svu obijest ako imaš dobre materijalne uslove? A nisi organizovan. Znači ti sigurno nisi organizovan kad ti imaš dobro situiran život, kad nećeš dođeš na trening, kad nećeš pročitaš knjigu, kad samo lutaš i to. Znači, to te na vreme te potroši kao pa. Rulet kad vrti, on stalno vrti, ima onu struju, uključnu struju, ti nemaš stalno pare. Tako i tvoj organizam se troši i telo i... Razumeš, kad ti sad 12 sati ideš da jedeš čorbicu, pa ideš na piletinu, pa ideš na tiket, pa ideš na vino, pa na viski, pa na tompus, pa opet vrtiš u krug. Pa kabare, pa splav. Pa sve puta, svaki dan 16 tih aktivnosti loših, puta 30 dana, puta godinu dana, puta ne možeš, pokvariš se, auto stane. Da. Auto bi stao prije tebe, ali eto ti nisi stao. I reci mi, tvoj život danas kada posmatraš sa te distance, djeluje li ti na momente kao da si gledao film, kao da si neko drugo desio? To je kao neka ekskurzija, loša ekskurzija. Loša? Što da se kažeš? Loša putovanja. Pa ne kajem se, ne fali mi ništa, znaš. Čak, prošlo je 20 godina od kako, što ti kažeš, sve 12. potroši. 20. Pa neki bankrot je proglašen nije to baš tako moglo, imalo je tu posle zavijuša, što bi se reklo, ali ostalo kontra levo, desno, ali realno sam shvatio da ne mogu više ne mogu da pijem tolikim dozama. Ne možeš da ideš u gradu. Naručiš čorbicu, stigne interventna, ne može. Nije naivno uopšte, znaš. I onda dobro si i prošlo, znaš, kakih je to moglo frka da budu. Bog me sačuva, znaš. Dobro je ova rečenica, naručiš čorbicu, stigne intervent. Da, ja kažem čovječe, ja sam tražio teleću čorbu. Kaže, druže, imaš da platiš, odaj Boga oca, izlazi napolje. Eto, taj stadion, pa Tyson, evo sad čitam knjigu, drugi put. Depresija. Vidio sam negdje u biografiji da je tvoj otac upoznao i Tysona i Stallone. Tamo ih je Boško Radenić, oni su, tad je Tyson bio 90. godine, ne znam, nije bio tako moćan. Nije. Znaš, on je tek radio trening, tek počinjao. Mogo si da odeš tamo gledaš trening. Boško Radenić ga je dočekao u Njujorku, pokojni odvoji ih tamo. Boško bio jak tamo, s John Gottijem se družio, prijatelj. Don Amanda kasete, VHS, pršti Tyson. Posle se budili da ga gledamo u 4, on završi za 15 sekundi. Šta smo ustajali? Ubio onog na kutinu. Pa onda Amanda kaže, ajde ti sad to, gde ona je radi vrat gore, dole preskečano u Biječu, posle te guma je, znaš, fanatik je. I tako jeste, da. To je bilo simpatično to kad donesete kasete. Dobro, ti sportisti svi, s njima sam bio dobar, oni su dolazili na Avalu. Znaš, da se druže, da. Lepo. Ja sad se skautiram u Fudbalskom savezu od 9 do 19 godina, klinca. Volim taj fudbal, meni je ostalo za lepo sećanje. Sada volontiraš, treniraš? Skautira, da. Skautiram, da, pa kao da volontiram isto. Nisam čuo. Da, skautiram. To ti je iz ljubavi da pratiš te klince. Vidi, Bog mi dao to zato što, evo, Lazar, moj 7 godina ima igrao tamo grafiču, dajete neki golove, ja kažem, šta će danas, samo možda bude za 7 godina. Naravno. Možda bude Ronaldo, a možda bude i Era Ojdenić. Pa da. Pa ne znaš, možda ode u Edo da bude pevač. Možda bude stvarno dobar igrač. Sve zavisi od njega. Ako hoće da vežba, ako hoće, sve ovo što smo pričali. Da. Zamisli ja da sam otišao u Pariz i čekao samo rentu mesečno.
Jer ja tad izdajem lokal 12.000 kuća puta, to je na 15.000 meša. I malo ti. Znači, malo ti je 500 dnevno. Ja sam čekao samo Pariz. Pa ti sad odeš sa 2 soma, odemo na putovanje i supruga. Pre 5 godina. I super, i vratimo 3 glave. Da. Šetaš, brate, dišeš, gledaš u nebo, osjeća lepo vreme. Nema non stop potezanje kao John Wayne za džep. Vidi, kad se ima, onda se i vadi, znaš. To je, prosto smetaju. Ali nema, ali moraš da naučiš ovih ljudi što su se zakunuli i zarekli i što kažu neće da daju pare. Moraš njihov sistem da učiš. Oni kažu ne treba jer se pomažu ništa. Ne treba što imam 50.000 kiriju mesečno, sedim i gledam kako onaj tamo nema lebate. A dobro, tako možeš. A ti nemaš pare onda. Da. Ti nemaš pare, ti možda imaš 20 miliona računa, to je samo kao što imam Instagram sad. Da. Pa šta ako imam Instagram, mogu uopće? Da, šta ti onda nosi? Pa, ništa. Imam Instagram, imam. Da. Jel pregleda ima koliko hoćeš? Ima. I šta? I ništa. Jesam smršao, nisam, jesam nešto uradio, ne. Tako i te pare njihove famozne. Sve samo što potrošiš je tvoje. Samo što si potrošio je tvoje. Ovo što ostaviš sinu ili čerci ili ko neće se školo ili ko će da glumi mangupa, brzo će završiti. Pa evo ti koliko njih otišlo. Neće se, neće, okreću glavu ljudi. Drugo nema snage više da izađe na ulicu. Taj neki potrošač. Da. Slomio ga život. Mene su spasile ove ajkulino, ulje, šalim se, ja sam plivao pa ono, ali nemaš ti ljudi koji nema samopouzdanje više, nema 2-3 soma da izađu i neće da izlazi. Ima ljudi koji su u ozbiljnoj depresiji jer nemaju više ko što su imali, onda ih je sramotno. I neće da ide. Ne idu niće, da. Znaš kao nemam novi sako, neću da ide. Ja sam mi izložio, ja sam se ponašao, nisam ni nosio pare. Pa zato naručiš teleću dođe ova intervent. I dobro, ja sam tu promakao dobro, a posle sam ono, dobro, dobra žena, dobro, ovo, dobro. To je najvažnije onda. Pa da, bakin kolač. I sarma. Štrudla s makom, što? Da, ne. A ne, putovali smo levo, desno, ovo ono, sina dobio 2700, to se promeni, da. Ne ćeš da piješ, nemaš više nagone. Nema. Jedan pikac i ti hoćeš sve. Da. Te žao što se u 4 zatvara kafan. Meni sam u 4 ujutro da kažeš nešto treba. Ja kad treba se putuje, ja kažem šta je ovo, koji let. Drugačije, da, drugačije. Kada možemo li zapaditi po još jedno? Pa de, ja kažem, brate, ajmo dalje. Da, da, da. A sad neću izaći u 9, neću gledam utakmicu u 9, ako je, mislim, napolju. Da. Mrak te opterećuje, voziš noć. Tako je. Ne, izlazilo se, naprovodilo se. Znaš, nije ti više, prošao si sve s godinama, nije sad. Neko prema 45 izlazi, šta nam je sve interesantno do 70. Ja sam sve to radio sa 18. Da, ali dobra stvar je što si ti dobrog zdravlja i još si tek na početku 5. decenije, bit će to dobro. Da, ček, 42 sam. Pa šta? Burazeru, Ignjat i ja smo 2 puta u životu bili na Top Hill, pa mislimo da smo se naživili i da smo sve proživili. Ti zaista nemaš za čim da žališ ovako. Ne, da. Nisam, zadovoljan sam, u finalu sam zadovoljan svega. Da. Zadovoljstvo su male stvari, to tek posle vidiš. Onda ti udari Čekić da vidi vidu. A taj Čekić je tebe kucao duže vremena? Čekić radi non stop. Ono, lepota poroka, ono, pogača. Pogača. Ali bez pogača. Bez. Bez pogača. I to si preživio i eto te i ništa ti ne fali. Ništa, ideš dalje. Sad kuca isto, ništa se nema. Aco, zadovoljstvo nam je bilo što si nam gostovao, rekao sam nećemo te dugo zadržavati, nadam se da ste nešto edukativno čuli i da možete da se uporedite na neki način, shvatite nešto korisno u životu. Ako ne, izvučete nešto dobro ako hoćete, ako nećete da izvlačite ono. Ako nećete, boli me kurac, ja sam došao da pomognem vam. Tako je. Burazer, hvala puno što si bio gost. Laganog podcasta. Bilo mi je baš prijetno. Vidimo se iduće nedelje sa novim gostima. Ignjat je donio nešto da pojedemo.